su dvoje djece iz Maglaja koji sam živio u kući bez roditelja, nemaju nikakvih primanja i odlučili smo da im pomognemo BiH Fanatkos i organizacija Nova Nada. Vidjet ćemo šta im je još potrebno osim ovog sada u hrani i odjeći što ćemo im pomoći. Ostalo ćemo vidjeti sami da još šta nabavimo jer živi u katastrofalnom stanju.